Život nije štedeo Vidosava posle rata. Nakon robije, progoni se nastavljaju, a rezolucija Inform biroa donela je olakšanje Ravnogorcima. Što se tiče Golog otoka, ja samo mogu da kažem, nama je član sve do Golog otoka, mi smo često saslušavani. Maltretirani i na ulici, i na putu, i zvanično, i nezvanično, na svakom koraku. Kad je nastupio Goli otok, mi smo danili dušom. Moja vrsta ljudi je dan... Jer ja sam to protumačio kuvajući se u svom sopstvenom sosu. I prosto mi je bilo zadovoljstvo da ih gledam šta rade jedni od drugi. I inače naši komentari su bili, pa i tada da je to lažno. To je izmišljeno da se prevari zapad, da se izvlači pomoć. I tada smo tako mi, onako mi ljudi koji smo, taj naš krug, koji smo diskutovali, mi smo tako to tumačili. Iako politički obeležen, Vidosav ne miruje u svojoj borbi protiv sile i nepravde. Ovde je bila milicija tu, gore stanova. Ta milicija u ono vreme mešala se sve. Bila vrsta bande. Oni se mešaju u sve poslove. Ako ponese čovek rakije nekome u čaršu ili da proda, ako nađu, oni to oduzimaju. Ako potera drva, oni to plene. I sad, dešavalo se, čovek ima džaka, treba da mu dotera 4-5 kubika drva, on jadni kad dođe patrola gore milice, on sa njima pije, jede, čašava se, druži se. I onda smatra da je steko poverenje, potera kola drva, hoće da teda džaku tu, milice zove toj. Jo, brate, zarija, pa družba je družba, ali služba je služba. Ta drva se pleni. I posle izdu vremena, ta drva se teraju u školi. Učitelj neki čole. U škole, posle izdu vremena, dolazi kamion i ta drva je liferuje. Otima se rakija, prodaje se u restoranu za njihov račun. Tuče se ovaj, onaj, tako se to radi. A mene prete, a me samo uvate, neće da me premlate. Ja sam video da ja opstati ne mogu, nego počnem da beležim šta oni rade. Pa sve pišem. Tog datma zaplenjena rakija od toga i toga. Tog datma zaplenjena drva od toga i toga. Preterata školi tog i tog datma. Broj kamiona, taj i taj, toliko i toliko sati. Poterato. I tako kad sam toga nakupio dosta jednog dana, dejmim, odem u Beograd i idem pravo u kabinet predsjednika Republike. I dođem tamo. Kad sam išao onom ulicom u kojoj je kabinet predsjednika Republike, ja lepo poznajem koji su oni tajni agenti onda. Pitam jednog civila, onako vidi se nezainteresovan, a baš što da ga pitam ja, pušio cigaru, vidi se da nije poslovan čovjek, da on samo onako... Molim vas, znate li gde je kabinet predsjednika Republike? Kabinet predsjednika Republike, ja ništa nikad to čuo da postoji. Podružim dalje, najdem na jednog oficira, pitam i on isto tako. Ja idem dalje, ja znao sam ja gde je, otprilike, rečeno je meni, dobio sam obaveštenje gde je. Na jednom mestu vidim piše tabla, kabinet predsjednika Republike. Dođem tamo, portir, onaj, kaže, izvolite, izvolite. Lepo me primi, imate li ličnu kartu? Imam, ja izvedem ličnu kartu. Zašto ste vi došli? Ja kažem zašto sam došao.
u salu tamo. I posle izvesnog vremena jedan dolazi i čita. Ko je po tom pitanju, neki ide u sobu broj taj, taj, ko je po tom pitanju, broj taj, taj. I po mom pitanju, soba broj taj, taj. Ja dođem tamo, jedan mlad čovek sedi, nema ni pisaće olovke, ni nikog džava, nema ništa. Sedi i priča, e, mladi, pričaj ti zašto si došao. Ja pričam, sve po čemu da došao. Na, kako sam osuđen, gde sam bio, šta sam radio. I da se ja nalazim i šta ovi rade, to sve sastavljeno, lepo čitam. Čitam ja to njemu, ali on ne piše, ja zastanem. Ta ja čitam ovde, kad ovo nigde ništa ne piše. A on kaže, pričaj, pričaj, znaš, ja pričam dalje. Ono, tek je se pojavili magnetofoni, nije to bilo ko sad. Magnetofoni, tek se pojavili. I ja ispričam sve to od A do S. On kaže meni ovako, ja tebe saslušam u ime maršala. Maršal ne može saslušati svi u redu. Idi ti kući. Dvakrat ti sa glave ne može saslušati. Ako si šta kriv, ti ćeš odgovarati po zakonu. Ako nisi kriv, ako su oni krivi, oni će odgovarati po zakonu. Ja dolazim kući. Posle nekoliko dana, jedan milicioner koji se zvao Darko, on je bio počinjen tome Zari, Jovo, Momi i Ratković, ja ne znam, ovaj Zari i Jovo nisu živi, a da li je ovaj Momi i Ratković živ, koji je bio komandir milicije, ja ne znam. Kaže, on meni prenese, pa kaže, a lali ti vjera ono što si uradio. Da ti je bilo da gledaš, kad je došao jedan kapetan, pa kad se počeo da istreca, kaže, ono si ništa pametne nisu radio. Ta milicija je razjurana. Došla je druga milicija, ali postepeno, tri milicionera su izbačena napolje. Jezimir Todorović, koji je bio predsjednik opštine, bio je povezan, sa njima i on je se utopio, tobože utopio se, a znamo mi šta je tu bilo. Onda učitelj Čole je prenešen, jer je i on bio u vezi sa tom pljačkom i sve je to otišlo, ali tiho nije. Došla je druga milica, mene više nije niko dirao. Vidosav dobro pamti svaki dolazak Josipa Broza u ove krajeve. Mi smo znali da nije to, sad kad pričam, to je, možda da se kaže, pravim publikacije i to. Mi smo znali da je Tito tajna internacionalna teroristička organizacija za vreme rata. I kad je, sad odakle da vam počnem, kad je Tito dolazio prvi put u Bajnu Baštu, mene su terali u zatvor. Bio sam ja, ali nismo pozvani doterati u zatvor, nego smo pozvani kao vojni odsek nas dove. A kad smo došli tamo, tamo su nas zaključali. A ona je nam pregledao vojne knjižice, to bože. Bio sam ja, bio je neki Kaludjeli iz Rače, bio je neki pop, bio je revizor, a bio sa mnom na lobi i revizor bio kod zadruge. Znam ima, ne mogu da se setim, nije živ. Vejzović Milut, bio je on. I mi smo bili dok te Tito nije krenuo iz Užica, posto smo pušteni. Reagovao sam ja ovde na ove partijaše. To nije došlo od ozgo, nego je od vas došlo. Vidosava Petkovića je život kroz 83 godine naučio da nikome do kraja ne veruje. To iskustvo je preneo i u političko razmišljanje, te tako analizira i aktuelne ličnosti i dešavanja. Slobodan Milošević
kad se pojavio, meni je bilo malo sumnjivo, ali čitao sam dosta štampu. Da je to, ne znam od koga sam pročitao članak, jedna žena je pisala, da je to levičar naš, da je to specijalan, specijalan levičar i nisam stekao poverenje u njega, da sam se prevadio pa stekao poverenje u njega. Nego, pojavio se Vuk Drašković. Ja sam prostudirao te programe i prostudirao sam program Srpskog pokreta obnove. Vuka Draškovića ja poznajem kroz štampu 10 godina unazad, šta je pisao o Ravnoj Gori, o četnicima i to, ali odjednom pojavljuje se sa programom Srpskog pokreta obnove koji je identičan sa programom ravnogorskim sa Baškog kongresa od 1944. godine. I što kaže naš narod, za nevolju babu volju kad djevojke nema, šta ću? Bio sam njegov pristalica sve do pred izbore ove 24. septembra. Pred 24. septembar nekako oni dana dolaze, sam često u Bajnu Baštu i onome Selaković i onome volio, kažite vi njemu da nas ima puno koji smo da napustimo ovu stranku, nećemo glasati za njega. Zašto se ne udružimo sa opozicijom? Zašto ne ide u DOS? Kaže, čuti, evo sad pregovaraju, nemoj još čuti. Nije od toga, on je ostao, uhvatio se ovoga Dražinog unuka, Dražinog unuka Voje, a njegov otac Branko, ja znam kad je izdao Dražu, znam taj pisao da se odriče svog oca i video sam ga u Dražnom štabu. Meni Račić kaže onda da Branka i Gordanu, to su kaže Dražna djeca, komunisti. Da je to neko drugi, ja bi to prefikali, šta ću, njegova djeca. A posle to i Vuk je na našim leđima, što kaže, prosperilo i došao. I zato je 6.000 glasalo protiv njega, njegovih pristalica, njegovih glasača. Šešelja sam brzo prepoznao. Prvo, čim se pojavio kao četnik, a ponašao se onako kako su nas komunisti predstavljali. Od 45. godine pa na ovam. Znači, nije četnik, radio je samo da omrzne četnike. I danas dan, ja ne znam da li iko veruje u... Nije da li iko, ima još ljudi koji veruju u Šešelja. Moj je zaključak i na osnovu raznih pisama i štampe da je to Vjekoslav Šešelj, hrvatsko ime i hrvatsko prezime. Dva puta apšen, jednom od muslimana, jednom od Hrvata, oba puta pušten. To, ja mislim, svi oni koji su za Šešelja, da su to samo ljudi koji vole u mutno medalove. Sad za godinu i po dana nije mogla da se donese zakon o grobu, o zastavi, o himni. Zad nije mogla, o državnim praznicima. Zad nije mogla da se donese zakon o izborima. Da ima naši iseljenici. Treba da imaju pravo glasa. Ne samo da biraju, nego da budu birani. Međutim, to se ne donosi. Zašto? Zašto to? To jedno. Drugo, zašto se ne vraća imovina? Zašto se ne vraća imovina crkva Karađorđevićima, crkvama, manastirima? E,
što nema Jugoslavije, mi smo to znali. I mi sami diskutovali smo da na kraju krajeva Jugoslavije neće biti. Biće sjedinjena Srbija i Crna Gora. Otkud sad bolećivo srce za Miloševića kod tog naroda? Komunisti ne mogu biti nacionalisti. Oni nemaju veru i nemaju naciju. Milošević je komunista. Sve ovo socijalisti, radikali, Đulovci, to su ekstrukture komunističke. Mnogi koji se ubacili u vlast, to su sve komunisti. I oni bi sutra kad bi uspeli i bili bi puni sreće da izazovu revoluciju. Na toj poziciji Milošević nastupa u Hagu. Ti ratovi mogli su da se izbegnu. Pisali smo mi, ja sam kao seljak pisao u Francuskoj Ravnogorska reč, kako je to trebalo raditi da ne dođe do krvoprolića. Ali oni su računali i danas računaju da će se leve snage srstati u jedan front. Pa su to računali i za vreme bombardovanja. Bombardovanje je moglo da se izbigne. Kako je to jedan diplomata, jedan predsjednik, nije mogao da vidi šta treba da radi pre bombardovanja. Tek došlo sebi. Ono što je uradio posle bombardovanja treba uraditi pre bombardovanja. Pa to smo videli mi, seljaci, kamaleon. Ali zašto? Mislio je da će se sve leve snage srcati u jedan ovaj front, kao na podobi građanskog rata u Španiji, gde su sve leve snage se srcale u jedan blok. Oni to i danas računaju. I sad, otkud sad on borio sa Srbiju, branio narod, kakav narod, kakvi čao. Za njega je i za sve te zločinice šteta što im ne sudi i naš sud, zemaljski sud. Ali, po mom mišljenju, mi hteli ne hteli, moramo da se pokoravamo međunarodnom zakonu. Možeš li ti biti građanin jedne zemlje da se ne pokoravaš zakonu? Isto, jedna država, članica međunarodne zajednice, mora da se pokorava pravilima i propisima. Ja, meni je žao tih ljudi. Oni su dovedeni u takvu situaciju, ali ko ih je doveo? Doveo ih je Milošević. Isto i Karadžić. Oni ništa ne doprinose sa tim skrivanjem i to. Oni samo otežavaju narodu okolnosti. Mi ne samo da možemo da doživimo ponova neke sankcije ili neku izolaciju, nego možemo da doživimo to. Šiptari, muslimani, oni nama stoje kao danas lov mač. Oni mogu njih da aktiviraju, da im dadu zeleno svetlo i da nas tuču. I mi njih, oni nas, ko zna u kakve jade možemo da zagazimo. Bolje je, to kaže Guju, gladi ispod njih se vadi. A na pomen kralja Vidosavu oko zaiskri, a emocije ožive. Ja od kralja dobijam čestitke, imam već nekoliko godina. Ove godine, kada je bilo pred njegovom slavu, ja sam poslao čestitke za slavu. Izrazio sam želju da budem pozvan na slavu. Čestitke sam dobio za novu godinu, a na slavu me nije pozvao. I sad, ja sam bio spreman još od, kako se rat završio, ja i pokojni moj brat je napravio burić, jedan, od jedno 5 kila, ako ćete možda da ga donesem da vidite. To smo računali, kad dođe kralj, da spremimo naše domaće ljute rakije i da spremimo jedan čupić meda, i jednu šarlnu torbu i idemo kod kralja ili za doček ili za slavu. I ja sam se to nadao ove godine i bio spremio i pisao sam pismo, nisam dobio odgovor. A posle sam dobio čestitku opet. Ne mogu da nađem onu čestitku iz ove godine.
Ja razumem njega, to je taktika. On je zvao diplomate, zvane državljane i to. Možda ne želi da se eksponira. To nije ne zvao. Životna priča Vidoslava Petkovića je i teška, i setna, i poučna. Vredi je slušati, jer odiše duhom i dušom naroda, izvornošću, čistotom, poštenjem i mudrošću, na kojoj mu mogu pozavideti i mnogo čemu se naučiti i aktuelne političke ličnosti.